I pozdrav svima, ja sam Ekeve, gledate Call of Duty Black Ops 3 beta ljudi, evo nas, idemo, press enter to start, tu smo. Okej, ovo je moje drugo ulaženje u ovu igru. Drugi sam level, uzeo sam ovaj neki klas, pokazat ću vam malo o čemu se radi, imate 9 specijalista u ovoj igri. Ruin, Outrider, Prophet, Battery, Seraph, Nomad, Reaper, Spectre, stvari i Classified. 4 klase imate otključane, mislim da ostale su otključane, da, znači 22. level, 28. 34. 40. Ova klasa je skroz zaključana, vjerovatno će doći kad dođe prava igra, to jest kad izađe fullu. Što se tiče same igre, igra je super, da vidite samo, znači menu, da vidimo ovo sve ekstra izgleda, jako je fora odrađeno, ne igram, igram sve na low detaljima, ali je full screen i full moja rezolucija, igram sve na low detaljima i još uvijek kad snimam nije 60 fps-a, jednostavno grafička mi je loša, ali oni koji budu ovo mogli igrati na medium sa 60 fps-a bit će ekstra. Na low, na ovoj rezoluciji na 60 fps-a mogu igrati bez problema, ali kad snimam dosta pada FPS, nekad bude 60, ali nekad spadne na 20, jednostavno zavisi od situacije. Idemo na Find Match Core i idemo na Team Deathmatch, što tu radnja najviše, najbrže odvija i najviše volim Team Deathmatch. Uzmite u obzir da dugo vremena nisam igrao FPS igre, tako da nemojte zanemariti ovo moje loše igranje. Okej, mogu li se ja ovdje nekako mutovat? Jer mislim da mene raje sad čuje što ja pričam. Voice chat, da, evo ga, isključio sam. Mislim da je to, okej, evo ga, sad sam isključio voice chat. Znači, evo vidite, brzo smo već našli partiju. Evo, već kreće, znači, Team Deathmatch mapa je hunted. Odigrao sam na jednoj mapi, mape su zaista fora, fine su odrađene. Matchmaking je jako brz, sve se brzo odvija. Ja volim takve FPS igre, Black Ops 2 me oduševio, Black Ops 3 mislim da će biti njegov dosljedan nasljednik. Evo vidite kako i ovo sve figurno izgleda, ovaj loading screen, zaista je odlično. Zanemarite moje loše igranje, odavno nisam igrao FPS igre, plus sparat će mi malo FPS, tako da zanemarite i to. Nažalost nema dovoljno jaku grafičku da nešto napravim, ali šta je tu. Evo ga, sada je 30 FPS stalno, što je za pucačine onako solidno, ali nedovoljno. Okej, ne znam mapu, prvi put igram. To jest drugi put sam u stvari u igri, tako da... Okej, nisam tako nikoga. Polako. Imam i ovu lošu pušku. Shit, evo ga, umro sam. Bilo je blizu, mogao sam ga možda nekako pogoditi, ali šta je tu je. Uglavnom, nisam baš odavno snimao FPS igru i ono... Ludilo jedno, tako da, evo da vidimo malo na šta liči ovaj Black Ops 3. Čisto kao neki uvodni klip, mada ne znam, ne vjerujem da ću ga kupiti, da ću ga snimat. Dosta je skup, shit. Sve isto, imamo malo bolju pušku, nadam se da će sada nešto biti bolje, da nećemo odmah poginut. Okej. Vidite, imate i ovaj double jump, svaka klasa to ima. Okej, ajde, gdje ste? Shit, evo ga, prvi kill. Prvi kill, brate. 1-5 mi je skor. A ovo su moji. Inače, po mom mišljenju, Black Ops 2 je najbolji FPS trenutno. Sad ćemo vidjeti kakav će biti Black Ops 3. Za sad je solidan, samo što ja nemam pojma igrati. I ne znam odakle me jebeno gađaju likovi. Jer nisam igrao FPS igre. Bratu, pola godine. Evo ga, assist. Hajde, makar nešto, brate. Okej, idemo narode. Znači samo... To, oj, okleva stoliko, dobre. 2-12. Ajmo stići ovo, ajmo stići. Umrš majmune šta me prepadaš. Yes, evo ga, kill narode nakon 16 godina. Joj. Okej, pobjedili smo. Iako sam imao 3 kila, tako da ono. Okej, evo nas, izabrao sam neku novu pušku. Mada vidim da je ovdje, imam dosta nekih pušaka, valjda druge klase. Ali ovo je klasa Prophet i neka je nova puška, tako da vidimo kakva je. Okej, izgleda malo jača, makar tako zvuči.
ista je mapa, tako da idemo narode, ne, još uvijek ne poznaje mapu, ali ne možete jednostavno poznavati ovaj. Vidite sada je recimo 60 fps kako sada fino to ide. Shit, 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 dobro. Neka, neka. Sad ćemo i mi riješit. O, evo ga, ljudi, prvi kill. Skor je 1-0, šta je reći. Okej, ovi su i naši pobili, tako da sam... Nema opasnosti! Okej. O, evo dvojice, Vekija se nagusili. Evo ga, još jedan kill, znači vidi se da malo treba vremena da se uigra čovjek. Sada idemo, sada idemo, igramo, sada, znači, sve to, odakle, brate, Napišite mi u komentarima šta mislite o igri, da li biste voljeli vidjeti na mom kanalu i tako dalje. Ovo je bio headshot, mislim, nisam siguran. Kako ga nisam ubio, vidite kako mi je slaba puška, pogodio sam ga 20 puta. Ali, nije bilo, evo ga, dobio sam assist makar. Okej, kuda, kuda, šta? I ovdje je bilo par puta, idemo. Ajde idemo narode, znači da riješimo dečke. Da im guzove razvalimo. Na lov detaljima ovo izgleda solidno. Ali ono, mogu misliti kako impresivno izgleda tek na high-a, pogotovo ultra detaljima. To jest ne postoji, mislim ultra, postoji very high na Black Ops 3. Tako nešto, vidite imamo double jump. Što je jako fora. To je kao u Titanfallu, neke fallovi, golovi što su bacili i tako to. Ok, imamo neku pušku, definitivno je bolja od moje, ali ima samo 8 metaka. Tako da ćemo uzeti ovu, oh shit, dok ja skontam koju ću pušku, lik nas ubije oba dvoje, znači nema. Evo ga, znači držite shift i uprete C za taj kao klizeći neki. Da uklizete, znači i ko... Kako ga ja nisam ubio? Nekoga je raznio granatom ili nešto tako izgleda. Lik je odletio 100 komadića. Okej, idemo. Kako nijednog nisam ubio? Preloša puška, definitivno. Ne. Ova dva puška je... Shit! Kao što rekao, radim se jako brzo odvija u ovoj igri i to je ono baš onako fora. To volim, ali jednostavno sam malo sa refleksima otišao u govno jer ne igram nikako FPS igre u tome stvar. Okej, ljudi, to bi bilo to što se tiče ove partije i ovo gameplaya. Nadam se da vam se sviđa Black Ops 3, nadam se da vam se sviđa ovaj gameplay. Sorry što je možda loša kvaliteta ovog gameplaya jer eto jednostavno... Grafička mi je loša, ali šta je tu je, uglavnom šta sam još htio reći. Da, i oprosti što sam ovako loš u ovoj igri, ali nisam naravno igrao FPS, tako da šta je tu je. Nadam se uživao ovog klipu, definitivno preporučavam Black Ops 3, odličan FPS, mislim da će biti dosta nasljednik Black Ops 3. Nema pomoć što vam kažem, već ostati like, share, subscribe, šaljite pisma, kao i don't worry, be happy and support Veki.